Ana! O, ne. Olafe, skloni se odatle. Wow! Znači, ovo je toplota. Divna je. Samo nemoj da je diraš. Nego, gde je Hans? Šta bi s poljubcem? Znaš, pogrešila sam. To nije prava ljubav. Ali zbog njega smo došli ovde. Molim te, Olafe, ne smeš da ostaneš ovde. Istopit ćeš se. Ja ne idem dok ne nađemo čim prave ljubavi koji će da te spase. Da nemaš ti neku ideju? Ja ni ne znam šta je ljubav. Ne brini, znam ja. Ljubav je kad nečije potrebe stavljaš ispred svojih. Kao, na primjer, kada te je Kristof doneo do Hansa na rukama, otišao i ostavio zauvek. Kristof me voli? Wow, ti baš ništa ne znaš o ljubavi, zar ne? Olafe, topiš se. Neki ljudi su vredni topljenja. Mada ne baš u ovom trenutku. Ne brini, ja ću. Zajedno ćemo uspeti. O, gle, sad čekaj, mislim da vidim nešto. To su Kristof i Sven! Idu pravo ka nama. Idu? Stvarno? Wow, Ala ga je nagario. Skroz sam pogrešio. Izgleda da te ne voli dovoljno da bi te ostavio. Pomozi mi da ustanem, Olafe, molim te. Ne. Moraš da ostaneš por 2-3 i greješ se. Moram brzo do Kristofa. Zašto? Znam zašto! Pa ovo je čin prave ljubavi! Jaše kroz fjordove kao junačan i žestok kralj Irvasa! Hajdemo! Pazi! Hajdemo ovuda! U klopci smo!